Gledajući ovu prošlu nedelju šta se dešavalo, meni je u kontekstu generalno izbora i tih radosti koje nam pripremava naša država. Da, u sledećem periodu. Ja mislim da onako jedan grandiozan početak bio ta najava za Beograd na vodi, koju ja smatram jednim onako baš finom šalom. Dakle, Antić je rekao da će početak izgradnje početi do kraja godine. Ove godine? Da, do kraja ove godine, a u martu, što sad baš u martu, početkom marta, će da se izda taj master plan, šta će sve da bude rađeno. I to sad nije mali projekat, drugo. Deo tog projekta je Prokop koji se gradi 30 kusur godina, razumeš? Godina. Da, hvala Bogu ne radi se ništa po toj temi. I to, mislim, to je projekat koji je 2,8 milijardi evra će biti. Mislim da je svima jasno da to nikada neće biti izgrađeno. Ali možda oni zaista donesu ti Arapi neke pare u našu zemlju, možda oni baš žele da investiraju. Pa, mislim... Mislim, mi smo ovako inače plodni za investicije. Jedino ako imamo izbore svaki 4-5 meseci, pa onda će se nešto raditi. Ja. Misliš da je to Pa da, zašto kad sam ja čula to na vestima, tačno sedela sam, radila i čujem tu izjavu i... Da, šila na mašini. I slatko sam se nasmejala, pošto mi je olepšali dan, ja mislim. I mislim da je to bitno raditi za srpski narod, te šale. Ali imaćemo, Vanja, ti ne vidiš viziju. Imaćemo onaj veliki toranj, pokazat ćemo vam sad sliku. Da. Sad ide slika. Jeste, da. Jeste videli taj toranj? To je baš onako impresivan i realan, ja mislim, za ove... To je mene podsjetilo na, ako se sećate iz predizborne kampanje 2012. Priča broj 3. Ne, ovo je i dalje ova ista priča. To me podsjetilo na ovaj kanal Dunav, Morava, Vardar, Egejsko more. Da. Ne, ćeš više, o tome pričaš. Ne, ja daj pauzi ideji. Da, pa to je ta ista, a samo što je ova ideja... Izuzetno volim science fiction. Mislim, pa da, znaš, tad su bili zahtevi drugačiji, ovaj projekat je 10 do 15 milijardi evra, ali tada su morali da budu elektrit, sad samo pojačavaju, razumeš, svoje snage